sa na vrata. Toni. Mi kao, pa ajde, ono, Toni opet. Pa sad, znaš, ko ti se sviđa od košarkaša, koga pratiš? Mi već se malo nervozili. Toni ima tu nešto, znaš, da se pogleda kao Slovakinja i nešto može malo brže. Toni, ono, znaš, cepa sve. Toliko je bio nasmeo, ne znam kako je sad onako namršteni, da li ga ova Eva upropastila, ali baš je bio onako vedar dečko. I mi ga nekako skratimo, razumeš? Treća utakmica, mi se kvalifikovali, sve gotovo, sad sve jako se ostavlja, našli smo kafanicu, nešto da se provedemo, neko opet na vrata. Ja kroz špijunku, Toni, ne otvori. Nismo tu. Ne otvori, Dule. Toni još jedno, dva puta vidi, nema nikoga ode. I naravno, ne zato što nam je Toni, nego daš u tom momentu, nismo uopšte ni slutili te visine, mada je obećao brži od metka, da će da bude čudo, i onda je to stara fora. Sjećam se mi negde na moru, ja i Dule, ko otvara žurnal, kaže, samo ti nemoj da mu otvaraš vrata, a ovde naslov, sjećam se, ko juče, 9 cifara, bato. To nikad neću zaboraviti.